Središnja pustinja naziv je najnovijeg romana poznatog autora profesora doktora Miomira Petrovića. Sadržaj knjige jednim delom je autobiografski i pored zanimljivog zapleta u neobičnoj lepoj zemlji, govori o pustinji, onoj u unutrašnjosti čoveka i onoj formalnoj, peščanoj i beskrajnoj. Knjiga je izašla iz štampe sredinom septembra, a autor je prednost dao promociji romana u manjim gradovima. Ja je slovim za jednog od tih beogradskih pisaca koji mnogo više vole da posećuju centre za kulturu, biblioteke van grada, van glavnog grada, jer u ovom vremenu u kome mi živimo, nažalost, kao rođeni Beograđani mogu reći, kultura baš i ne stanuje u Beogradu. Interesovanje, nekakva vrsta koncentracije čitalačke, mnogo više, to kažem iz jednog iskustva čoveka koji je često na turnejama, pripada tim manjim sredinama. Središnja pustinja je roman koji govori donekle i autobiografski o moje poslednje dve godine koje sam proveo u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, predajući tamo na njihovom državnom univerzitetu filmske predmete i filmsku režiju u dosta specifičnim uslovima u ženskom kampusu. Tamo je, bez obzira što je to 21. vek i što je to jedna od najbogatijih sredina na svetu, obrazovanje podeljeno na muško i žensko. To jeste jedna od okosnica rada priče u ovom romanu. Promocija je upriličena u galeriji slika Sava Šumanović u Šidu. Ovim događajem obogaćena je paleta sadržaja galerije, kaže direktorka Jovana Lakić. Nekako smo večeras spojili dve umetnosti, odnosno promovisali dve umetnosti, umetnost Save Šumanovića i književnost, koja je svakako umetnost reči, odnosno jezička umetnost. Organizacijom ovakvih i sličnih događaja cilj nam je da promovišemo pre svega našu ustanovu, odnosno stvaralaštvo Save Šumanovića, da različitim kulturnim sadržajima našoj publici, šidskoj publici, ponudimo i neke druge sadržaje, da unapredimo kvalitet kulturnog života, saradnjom sa umetnicima, sa pojedincima ali i ustanovama, mi nekako promovišemo i kulturu naše zemlje, promovišemo umetnost i tim zajedničkim saradnjama uvek se jave neke nove ideje za neke nove projekte. Profesor dr. Miomir Petrović iz Beograda je poznati pisac, dramaturg, profesor istorije filma i dramaturgije, a Središnja pustinja je njegov 18. roman.